Dok devojke po klubovima pevaju njene pesme, pronalaze se u tekstovima, vesele se i tuguju, Emina Jahović mirno provodi svoje trudničke dane. Ipak, u sedmom mesecu trudnoće imala je snage da se elegantno obuče, našminka i pojavi na svečanosti gde je proglašena za jednu od 20 ličnosti godine. Još da ti nosim kopere. Ćao. Iako će za dva meseca roditi drugo dete, Emina Jahović smogla je snage da doputuje u Srbiju kako bi primila nagradu za Hello ličnost godine. Za ovu priliku obukla je i specijalno dizajniranu haljinu koju je prvo nama pokazala. Svidjela sam ovo, ovaj deo pozadi, ali ne znam da li ćete vidjeti. Ovaj, ta, da, otvorena leđa. Koja u principu, eto, na trudnoj ženi ne izgledaju baš najbolje, ali smo se snašli. Pitali smo je i kako napreduje trudnoća. Da, naravno da idem redovno na kontrole. Sad sam već u sedmom mesecu trudnoće i ovaj sve ide kako treba, hvala dragom Bogu, sve super. Pa da idem na carski rez, ali verovatno ću se ovog puta odlučiti na totalnu anesteziju, a kad je to u pitanju, ne može da se prisustvuje porođaju, jer sam se prvi put malo namučila, bila sam svesna i nije mi baš bilo najbolje, tako da može se odlučiti na totalnu anesteziju. Pevačica otkriva i da li je njen stariji sin Jaman već ljubomoran na budućeg člana porodice. Sad je počela priča kao beba i govori da je beba, tako da verovatno je kad se brat rodi biće ono veća beba nego beba. Emina u januaru slavi godišnjicu braka sa Mustafom Sandalom, a supružnicima je sredinom tog meseca i rođendan. Pre toga naravno stiže i nova godina, a pevačica uveliko planira kako će objediniti i proslavu praznika. Proslavit ćemo zajedno novu godinu, imamo već zakazano to, ta neka dva partija na koje ćemo ići. Onda naš rođendan koji će obeležiti nekim partijem, ne znam sad još uvek šta će se desiti, i ćemo neko malo zimovanje, verovatno će biti neka od planina u Turskoj, zato što moram da budem tu negde blizu jer ipak osmi mesec u pitanju, kasnije će biti osmi mesec. Ne bi išla nigde dalje. Nisam baš toliko hrabra. Jedinu senku na radosne vesti u njenoj porodici bacila je nedavna smrt Emininog dede Adema, pa pevačica još nije smogla snage da otputuje u rodni Novi Pazar. Možda ću ići samo na jedan dan da posetim moj rođak i da se vratim. Ne sumnjamo da će stoički podneti i put u Novi Pazar. Ako ne pre, onda kroz dva meseca, kada na svet dođe njen drugi dečak.